Sa Rusijom sarađujem još od 1999. godine, uglavnom su to kulturni programi i humanitarni. Posle bombardovanja grupa dece je boravila u Rusiji u mojoj organizaciji. Posle toga su krenule razmene ansambala, onda svake godine organizujemo kulturnu koloniju. I 2013. godine, pošto sam izraženi rusofil i majka mi je bila nastavnik ruskog jezika, ja i moji saradnici rešili smo da oformimo partiju pod imenom Ruska stranka, zato što na ovim prostorima živi dosta potomaka belih Rusa koji su došli ovde u periodu 1918. do 1920. godine i ostavili značajan doprinos u razvoju Srbije. Zatim, dosta veliki je broj novih Rusa ovde koji su došli po pitanju nekog biznisa i nastanili, imaju privremeno nastanjenje i ima jedan broj ruskih državljanki koje su zasnovale bračnu zajednicu sa našim momcima, naroče to je bilo najviše kad su naši građevinski radnici odlazili, i sada odlaze u Rusiju. Ali činjenica je da je najveći broj rusofila u našoj partiji i mi smo je formirali i radimo na principu entuzijazma. Koliko vremena već postoji partija? Mi postojimo od juna 2013. i u tom delu smo uspeli, i pored izrazite medijske blokade, ja se zahvaljujem na gostovanju u ovom radiju, Pirotu, strano, da izađemo na dvoje parlamentarnih izbora. Može se reći 2014. da su bili odmah blizu, tek smo se formirali, mi smo neiskusni. Tu smo uspeli da osvojimo nekde oko 6.500 glasova, ali to je bilo značajnije od drugih lista. Odmah, prošle godine smo svojili blizu 14.000 i za 800 glasova nam je falilo da uđemo u parlament, znači imali smo napredak od 100%. Da Dveri i DSS nisu prošli, već je bio nama dodeljen mandat, bilo je to i na televiziji, i oni ponovljeni izbori su nas koštali u tom delu, što nama niko nije pomagao. Ako se sećate, ti izbori su ponovljeni na 15 mesta. Da. I nikom nisu trebali ti glasovi. Nije se menjao rezultat ni socijalistima, ni demokratama, ni radikalima, ni naprednjacima. U tom delu bi mi prošli, a verovatno bi Zukorlić izgubio mandat po toj nekoj preraspodeli. Ali šta je tu je, mi smo učestvovali na nekim lokalnim izborima, iako smo imali opstrukciju da nam opštinske izborne komisije nisu primale liste, kao nemamo pravo da učestvujemo, pošto mi idemo sa manjinskim cenzusom, registrujemo kao stranka nacionalne manjine. Ali pored toga osvojili smo 15 odbornika u 12 opština. Evo, što se tiče vašeg okruga, jedino smo nastupili u Babušnici, smo imali listu i tu imamo jednog odbornika, odnosno imali smo dva, ali nije uložena žalba za taj drugi mandat, tako da i taj nam je odbornik trenutno i potpredsednik Skupštine. Jeste u Pirotu učestvovali? U Pirotu nismo imali listu, jer naš poverenik tadašnji je bio u tom delu neozbiljan kada smo ga kontaktirali, danas ću, sutra ću i znate kako, za malu stranku, a to smo mi, vrlo je naporno kad su istog dana i republički i parlamentarni izbori, znate, i onda ne uspevamo da se organizujemo dovoljno i zbog nedostatka i sredstava. Iako smo mi ruska stranka, iza nas, mnogi će biti da stoje neke ruske zvanične institucije, veliki neki novci, nije tačno, znači ruska zvanična politika podržava zvaničnu vlast i sad je sijaset nekih pokreta proruskih, vidite i na društvenim mrežama, i registruju se partije sličnog naziva, nešto, i režim u tome učestvovao, tako da je zbunjeno i biračko telo, i sami Rusi hoće da vide koliko je ko sposoban da iznedri. E, to sam hteo da vas pitam, kakvu vi poziciju imate u vrhu Ruske? Pa evo, znate, ja sam nebrojeno puta bio... Jeste imali kontakte sa kim? Ja sam imao kontakte i sa Železnjakom, Jedinstvene Srbije, on je sekretar tamo za međunarodnu saradnju, Sergej Železnjak. Ali on sarađuje, znate, i sa svima, on je bio i na mitingu na Brnjaka i do... Imao sam susret sa generalom Jovašovim i Rešetnikovim,
gostujem često na njihovim televizijama i putem Skype-a dajem izjave, pošto pričam dobro ruski, i za televiziju Pravda, i za razne regionalne Sputnik. Televizije. Sputnik, evo Sputnik objavlja. Sputnik, da. Onda sam bio u regionu Ufa, Kazan, tako da ako se izađe na internet i na ruskom ukucaju moje ime, ima dosta tih izjava i naravno kad su neke krizne situacije, situacije u Makedoniji, pa onda su me, nedavno su me zvali kako mi komentarišemo i zato nije čudno da desantnik, odnosno padobranci, kako oni ga zovu, Amerike učestvuju u zajedničkim vežbama sa srpskim padobrancima, a imali ste bombardovanje. I onda sam ja objašnjavao njima u tom intervju poziciju i naše zvanične politike i vlasti, tako da da je to neka politika da treba sa jednima i drugima imamo dobre odnose, da oni kažu da to nije sedenje na dve stolice, po mom mišljenju jeste i tako.